Moj gost, kao što vidite, Marko Lazarević, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, personalni trener, grupni fitness instruktor. Marko, kada je vreme da krenemo put treninga? Pa, moj vam je neki savjet što pre. Za rekreativce bi otprilike rekao da to bude od 3 do 5 puta nedeljno. E sad sve zavisi ko šta želi da postigne. Bilo bi dobro da krene se, sad sve zavisi od uzrasta, minimum kažem 3 puta, 5 puta bi bilo negde idealno, e sad sve zavisi kažem šta bi bilo najbolje da se uradi od svog tela, šta ko želi da postigne. Dobro, kada je uzrast u pitanju stariji od 18 ili ima i mlađih? Pa ima i mlađih, sve zavisi, znači za neke rekreativce koji nisu, da kažem, sportisti, bilo bi adekvatno da se počne sa treningom, nekim kardijom tipa da to bude neka prvo šetnica, duga, brzo hodanje, pa vremenom da to polako podižu taj neki intenzitet, da se ubace neki već polako, naravno sve spram mogućnosti i spram, da kažem, nekog sportskog iskustva. Bilo bi dobro da se ubaci neko onda trčanje, pa polako onda već i u fitness sale da se uđe i da se taj nivo neki podiže što više može kod svake osobe. U Rumi se nalazite li tako? Da, da. Nalazimo se u Rumi, držimo Power Training Fitness Klub. Trenutno kod nas vežba između 70 i 100 vežbača. Sve zavisi od sezone. Gde se vežba? Imamo svoju fitness salu gde je otprilike skoro da kažem dve smene stalno zauzeta sala. Vodimo individualne treninge, vodimo grupne treninge od, da kažem, od 6-7 godina pa do 50-60 koliko ima čak vežbača. U pitanju je kombinacija. Da. Različitih. Različiti vrste treninge radimo kod nas u klubu. To su funkcionalni treninzi sa mnogo rekvizita. Ubacujemo elemente od boksa, kardija, taj boa, vežbe sa TRX trakama, sa tegovima, sa pilates loptama. Baš onako imamo, svaki trening je raznovrsan i vidim da se to ljudima dopada. Završili ste fakultet sa sport i tako je, kulturu, da. Trenutno ste na doktorskim studijama. Da, trenutno sam na drugoj godini doktorskih studija. Osnovne i master studije sam završio pre 2 godine i to je neki, ajde, put koji sam krenuo. Želim time da se bavim i evo, to je u Rumi, onako da kažem, malo počelo da menja neki oblik, onaj teretane i ostalo gde je samo bilo kod nas u gradu. Sada se taj malo fitness više razvio, ljudi dosta su se okrenuli tom načinu vežbanja i ja sam za sad stvarno zadovoljan. Da li preterujemo sa teretanom? Pa ja mislim, ne mogu reći da preterujemo, ali mislim da se dosta nestručno radi u teretani. Da je malo veći taj problem jer vežbači su prepušteni sami sobom i nemaju adekvatnog nekog trenera koji će im reći šta je njima potrebno, kako se vežbe rade, da li se rade pravilno. Jer mislim da je to neka suština vežbanja, da ima neko stručno lice koji će da im objasni kako se vežbe rade. To je kod nas malo drugačije. Sve treninge vodim ja, imam ponekad neke zamene koje su otprilike moje koleginice i dosta to gledamo da to bude što pravilnije, što korisnije za njih i vidimo da to za sad ima rezultate. Vežbe su u redu, treninzi u redu, ali moramo voditi računa i o ishrani. Tako je. Pogotovo sad da ja kažem na ove vrućine, izuzetno je važna ishrana. Znači ishrana je po meni broj 1, ali u sklopu sa treningom daje izuzetne rezultate. Vežbama to je najbolji način da se održava telesna težina. Tako je. Tako je. Tako je. Samo sve sad zavisi, kažem opet, šta ko želi da postigne. Onaj ko želi da izgubi koji kilogram mora obavezno da pazi na ishranu i naravno da radi malo više kardio treninge. Za osobe koje žele da zategnu malo svoje telo, da se osjećaju drugačije, mislim da se osjećaju zdravije, trebali bi malo da ubace razne rekvizite i sve to sad kažem zavisi od pojedinca do pojedinca. Svaki drugi, treći dan me zovu,
pitaju šta da radim sa svojim telom, kako, šta, tako da sve zavisi od deteta, sportiste, rekreativca, šta bi trebali da radimo sa svakim. I muškarci i žene. Tako je. Treniraju. Tako je. Žele da imaju lepo oblikovano telo. Normalno. I treba, i kažem, i što više treba da se uključe, da vežbaju bez obzira na koji vid treninga, samo da ne sede kuće za kompjuterom, da gube vreme kriveći kičmu, pravići nove deformitete i ostalo. Svi oni koji nemaju uslova da dođu do vas ili nemaju uslova ni za teretanu, preporučujete malo bržu šetnju ili tako? Da, bilo šta što može da se, kažem, pokrene malo taj organizam, da se sagori koja kalorija, kako bi se oni osjećali zdravi. Može, evo imamo u našoj rumi, imamo jedan borkovac koji je, da kažem, šumski predeo, gde može stvarno dosta da se treninga sprovede, može u školama, imaju staze za trčanje, za šetnju. Bilo ko želi da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, ima prostora. Samo je pitanje da li on to želi ili ne, ništa drugo. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu? Naravno. Jel vas nešto pitaju? Pa pitaju razne, svakakva pitanja dobijamo. Pa, najveći problem je regulisanje telesne težine, problemi sa kičmom. Mogu da kažem da smo eto jedna od po glavi stanovnika među gojaznim u zadnjih 10 do 20 godina i to je po meni onako već neki problem koji se odražava i na decu. Kad su nam deca gojazna, onda već to bude već malo veći problem kada krenu da izrastaju, da postanu malo i stariji i da budu ljudi, već imaju već neke deformitete koje već malo teže popraviti posle. Deca beže sa fizičkog. Tako je. Vaspitanja izbjegavaju fizičko. Sve više, nažalost, aj da kažem, ne devojčice. Ne znaju ni kolut napred, okolut nazad, da ne pričam. Pa, uglavnom, dosta pokušavaju da se izvukuju kad dođe čas fizičkog. Vaspitanje, ne znam što je porastu, to tako. Onda kad porastu, onda počnu da vežbaju. Da, onda počnu da vežbaju, ali onda već neke probleme treba otkloniti kad su, da kažem, u tom nekom osnovnoškolskom uzrastu. Zato moj savjet bi bio neki, ajde da kažem, pošto sad dosta gradova se aktivira oko ovih školica sporta. Ne bi bilo loše da se deca uključuju u takve neke programe, jer tu obogaćuju svoje motoričke sposobnosti. To će biti neka baza, pa kad budu teli da se prebace na neki sport, imaće neku osnovu koja bi bila idealna za te sposobnosti, da ih ne nadoknađuju posle kad budu odrasli. A uz decu malo da se aktiviraju i roditelji? Naravno. Roditelji pogotovo jer od njih sve kreće. Ako dete vidi roditelja koji sedi po ceo dan, ništa ne radi, tako će i ono da se ponaša. Ako nema adekvatnu, da kažem, neku kulturu sportsku, teško da će se ona okrenuti ka sportu. Ko više vodi računa o svom izgledu, muškarci ili žene? To se sad nekako srnešalo. Pa jeste. Žene su, ajde da kažem, vole da dođu na trening, sve to lepo, ali ko da im nešto fali malo. Uvijek im ili nedostatak samopouzdanja ili nisu redovne na treninzima. Muški su malo drugačiji. Oni imaju taj neki svoj cilj i gledaju samo ka tom cilju i to se odvija tako. Ali mislim generalno da žene više treniraju. Znači sad sve zavisi. Mislim veći broj žena nego u odnosu na muškarce. Sad sve to zavisi ko šta, kako. Želi, voli. Da. Marko, hvala lepo što ste bili gosti u jutarnjeg programa. Hvala vama što ste me pozvali. Savjet da vežbamo, a ako nismo sigurni, posjetimo vašu Facebook stranicu ili jednostavno dođemo do rume. Tako i vežbamo je. Zajedno. Zajedno možemo vežbati kod nas u sali. Evo, pozivam sve koji su voljni, eto, i Stare Pazove da dođu da pogledaju naš trening. Prva dva, tri treninga su besplatna. Ako im se svide, ostane kod nas u klubu. Ako ne, imaju gde drugde da treniraju, to je to. Hvala lepo. Hvala vama.